Poštovani gledalci, dobroveče. Ja sam Ivana Ilijina, vi pratite aktuelnosti. Danas je 889. dan specijalne vojne operacije u Ukrajini. Pogledali smo svetsku vest. Lider Hamasa Ismail Hanije ubijen je u glavnom gradu Irana, Teheranu. Danas večera sa nama naši poštovani gosti Miroslav Španović, pukovnik. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Doktor Jovo Drobnjak, ekonomista. Pomaže Bog. Bog pomaže. I Igor Ivanović, publicista. Dobroveče. I dok ceo svet žali zbog ovog događaja, Jevreji slave. Gospodine Španović, videli smo, lider Hamasa ubijen je u Teheranu, glavnom gradu Iranu, gde je prisustvovao inauguraciji predsednika. Ubijen je raznesen u svojoj rezidenciji. Da, ubijen je i takva dešavanja od strane izraelskih obaveštenih službi su normalna i oni se time bave zadnjih 50-ta godina. Ali je najveći problem tu sa mojim uvaženim kolegama, sam pre početka emisije govorio o tome što je to urađeno u drugoj zemlji. Znate, to je kao kad vam gost dođe u kuću i onda vam se desi da neko ubije tog gosta. To je strašan diplomatski incident i vidite da se Izrael ne izjašnjava ništa, izraelska vlada ništa nije saopštila, izraelska vlada nije čak ni rekla da je u tome učestvovala, mada realno u današnjoj situaciji kada su oni u onom opštem ratu sa Hamasom je bilo svima nama jasno, bez da iko šta saopšti ko je učinio to delo, odnosno to nedelo i ko je napao u tuđoj zemlji predstavnika koji je došao na inauguraciju, koji je došao na proslavu i na svečanost. Tako da vidimo da danas u svetu je, više nema onih diplomatskih odnosa, nema više poštovanja prava, nema više ničega. Danas je u svetu, nažalost, dve godine smo učili ljubi bližnjeg svog kao samog sebe, 2000 godina smo učili da širimo ljubav, 2000 godina smo znali za određena pravila, diplomatija je znala šta se radi, znalo se da ako neko pobegne u drugu zemlju, da je on zaštićen, da ima imunitet i ostalo. Ovo je sada vreme, nova ideologija koju pokušavaju na sve moguće načine da nam da razvlaste porodicu, da razvlaste dede, babe, roditelje, da razvlaste školu i onda čini ko šta hoće i ovo je reakcija upravo to što se sad desilo, nažalost, ali je činjenica da sad i u tuđoj kući i u tuđoj državi mogu da se rade ovakva nepočinstva. Gospodin Ivanović, podignuta je crvena zastava u znak osvete. Oni su rekli da će odgovoriti izvođenje specijalnih operacija koje imaju za cilj da izazovu gorko kajanje zbog ovog događaja. Šta znači podizanje crvene zastave? Pa to što ste rekli. Osveta u najavi. A kakva će biti ta osveta? Naravno da će doći do eskalacije sukoba. A da li će konkretno da bude eliminisan ili da bude pokušan da se eliminiše neko ko bi mogao da bude odgovoran unutar Izraela, to je stvar koju ćemo prosto videti u narednim danima. Znamo da je Mossad veoma ozbiljna obaveštena služba, Izrael jako ozbiljna država i ima dugačku istoriju odnosa sa muslimanskim svetom, bilo da su Arapi, bilo da su recimo Persijanci, kao što je reč o Iranu, i ima dosta svojih jataka, da tako kažem, jer muslimanski svet je mnogoljudan svet, često zavađen na plemenskom nivou i Izrael je gajio zajedno sa Sjedinjenim Američkim Državama tu kulturu potkupljivanja određenih slojeva ili pak prosto gajanje svojih ljudi koji bi bili krtice u tuđim redovima. Ali sa druge strane, takav vid rata sve više prelazi u frontalni rat. Ta pravila neće još dugo važiti. Onog momenta kada recimo u ime Irana Hezbollah bude napala Izrael, možemo očekivati raketni napad. Raketni napad je u stvari deo velikog rata, a tada će važiti druga pravila i tada ćemo svi možda biti žrtve neke eskalacije. U svakom slučaju, ova vest koju ste pročitali na početku nije dobra vest za svetsko stanovništvo. A sada da pogledamo posljednji susret poginulog Ismaila Hanije i Ajatolah. Gospodine Drobnjak, stigle su već optužbe da je on ubijen jer ne žele pregovore sa Palestinom. Pa znate šta, moglo bi se samo ponoviti ovo što je gospodin pukovnik kazao, da je to jedna velika tragedija da se u drugoj zemlji na takav način postupi kao što su postupili ovaj put. Međutim, to ne treba ni malo da iznenađuje jer tu postoje dva osnovna razloga.
nije to urađeno od strane Izraela samo po njihovim nekakvim instrukcijama, vizijama i planovima. To je urađeno po instrukcijama i radi se po instrukcijama isključivo hegemona. Naime, osnovni cilj je da Iran uvuku u rat. To je jedna od osnovnih ciljeva. Iran neće ući u rat dokle ne bude vreme da uđe, a jednog dana će ući. To je broj jedan. Broj dva, hegemonu je stalo do rata na Bliskom istoku. U više navrata sam govorio da iza svakog rata, odnosno, stoje ekonomski interesi. I njima je u svakom slučaju stalo po svaku cenu da se zadrže na Bliskom istoku. Ponovit ću ponovo što sam više puta kazao. Osnovni razlog svega ovoga što se dešava sa Gazom jeste što su preko puta Gaze nađeni ogromni bazeni nafte i gasa. Taj hegemon ne može jednostavno da se na nekakav način odrekne toga dela, jer poznato je da je 50 godina postoja ugovor između Saudijske Arabije i Amerike toj saradnji, kada je i 74. godine na osnovu takvog ugovora jednostavno se dolar odvojio od zlatne podloge, koga je zamenio petrodolar. Dakle, pošto je istekao taj ugovor, mislim u 6. mjesecu ove godine, njima je stalo da ostanu i da i dalje imaju ta izvorišta, jer nafta, posebno u hemijskoj industriji, dugo još i dugo će biti osnovni repromaterijal, tako da to je osnov i baza za ne samo razvoj, već i opstanak mnogih industrija. I po mojem mišljenju to su dva osnovna razloga zbog čega se ovo desilo i zbog čega će se dešavati još mnogo što šta. Ovo je tek početak. Gospodin Španić, a koje posljedice može imati ovo ubistvo? Rekli ste zaista skandal u drugoj zemlji da je izvršeno. Zavisi šta odluče. Prvo, činjenica je da je Iran već jednom pokazao da zna da odgovori i da je napao već jednom Izrael kada su i britanski mornari i američki mornari i svi brodovi koji se nalazili u Sredozemnom moru i Crvenom moru uništavali te silne rakete i dronove koji su išli. Sad, da li će to odgovoriti Iran, u što ja sumnjam, jer znajte, i Hezbollah, i Hamas, i Huti, sve je to proksi vojska Irana, to je činjenica. Da ne širim mnogo priču, recimo, mi kad govorimo o odgovoru i onaj napad na Bejrut, što je ubijen isto jedan od vođa Huta, Bejrut i uopšte Liban je jedna mnogo lepa država. To je trebalo da bude Švajcarska u Africi. To je nešto sve. Vrlo interesantna država. 50% su muslimani, 50% su pravoslavci. Od toga negde oko 30-40% su pravoslavci, katolika ima jedno 20-30% i ovih ostalih, da ih sad ne nabrajam, hrišćana je 50%. A od ovih 50% muslimana koji žive u Libanu, 30% su šiti i ovo ostalo su suniti i ostalo, da. E sad, Huti su šiti. I to je neverovatno, jer ljudi se malo šale i ne razmišljaju. Čak sam čuo neke naše kolege i na našoj ovde televiziji, na Happy-u govorim našoj, zato što sam često na njoj, kažu, malo se osvrću, očigledno ne poznavajući Hute, ne poznavajući Hezbollah, ne poznavajući dovoljno. Hezbollah je vojnički daleko jača sila od Hamasa. Tako je. Ponavljam, da. Tako je. Osnovna stvar je da je Hezbollah u svemu ravnopravan i jevrejskoj vojci, svemu avijaciji. Sve drugo imaju. Oni su već ispalili preko 3000 raketa i zapamtite, a rakete koje su išle iz Irana prema Izraelu su i uništene i dronovi i ostalo. Koju god je raketu opalio Hezbollah je naneo žrtve. Znači, vrlo interesantno, to je dobro obučeno. Vidjet ćemo kakav će odgovor biti. Vrlo je teško, pravo na odgovor imaju svi. Ima pravo Iran kao zemlja koja je u čijoj teritoriji ubijen gost. Ima pravo Hamas, imaju pravo
Liban, imaju te proksi vojske Huti i Hezbola koji su iranska. Tako da situacija se, moj uvaženi kolega što je rekao, situacija baš se komplikuje. Sve se više nešto mi smo, kad gledamo sa strane i mi koji se time bavimo, u toj mutnoj situaciji mi smo se uvek nadali, znate, u mutnom se i peca i lovi riba. Mi smo se nadali da će neko upecati mir. Međutim, sve dalje smo, nažalost, od tog mira, iako vidimo da diplomacije nešto rade. Ali očigledno da tu nema nikako da se uhvati ta glavna lovina, to je bar nekako primirje. A da vidimo kako Ostin odgovara, da li Izrael stoji iza ovoga. Can you confirm if Israel is behind the strike that killed the senior Hamas leader in Tehran? And did you get any warning that this was going to happen? I don't have anything for you on that. We certainly have heard the recording, but you know, I don't have any additional information to provide. Yeah, so what you heard me say yesterday is that if Israel is attacked, we certainly will help defend Israel. You saw us do that in April. You can expect to see us do that again. But we don't want to see any of that happen. We're going to work hard to make sure that that you know we're doing things to help take the temperature down and address issues through diplomatic means. A mnogi smatraju da je ovo ogromna provokacija Pezaškijanu u prvoj nedelji njegovog mandata. Gospodin Ivanoviću, da li je ovo provokacija novom predsjedniku? Neki čak idu dotle da kažu da je ovo slika koja pokazuje kakav će on zapravo biti predsjednik. To je tačno. Predsjednik Pezaškijan se nalazi na velikoj raskrsnici i nije mogao gore da mu počne mandat. On je inaugurisan tek pre nekoliko dana. A ovo je jedna situacija u kojoj svaki potez koji možda povuče, vuče ogroman rizik. I u prvo vreme on mora biti gubitnik. Teško da možda nađe u ovom trenutku bilo koji dobitnički potez, jer ako pokuša neku osvetu, on prvo nema čak ni tu vrstu formalnog legitimiteta kome da se sveti, jer Izrael nije stao iza zločina. Ovo jako podsjeća na Mosad, ali još uvek nema čvrstih dokaza. A sa druge strane, ovo je personalno ubistvo. Svaki rukovodilac, funkcioner i general u Izraelu je veoma zaštićen. Jako je teško doći do njega. A ako bi probao da napadne Izrael kao takav, dakle kao teritoriju, to bi onda moglo da bude uvod u neki rat koji Iran u ovom momentu, kao što je rekao kolega, sigurno ne odgovara. Jer Iran još uvek nema nuklearno oružje i on nije spreman za tu vrstu rata. Bez obzira što Iran ima takvu geografsku strukturu da je praktično neosvojiv, jer je 80% površine monolitni kamen. Najbolje su iranski mermeri i stene i to je gotovo prirodno utvrđenje koje se ne može probiti. Ali sa druge strane, Iran je dugo pod sankcijama. On nema ta prirodna bogatstva i tu nauku koju imala Rusija, pa da je samo održiv. Njega sankcije više pogađaju. I sa treće strane, Iran zbilje ima te šitske značajne manjine u nekoliko okolnih država, koje trenutno jesu proksi ratnici za njega. Ali je ta veza mnogo čvršća nego što mi možemo da prepostavimo. Jer šitska veza, šitski luk, nije etnički luk. To je isključivo verski luk, religiozni. I taj prosto jedinstveni prostor se zasniva prvenstveno na religioznim uverenjima, a onda i na drugim vezama. Zato je predsjednik Irana u dosta teškoj poziciji, ali činjenica je da okolnosti rađaju velike lidere. Ovo je vreme za njegovo samoprekoračenje. Ostin je bio prilično suzdržan i Izrael, kao što ste i vi rekli, se još ne izjašnjava. Zar nije najveća sumnja zapravo na njim? Pa, svi drugi imaju veće pravo nego ja da kažu ko je sumnjiv. Znate, ja sam mnogo daleko odatle. Ja mogu da cenim na osnovu podataka u poslednje 50 godina što se dešavalo. Ja mogu da cenim na osnovu toga što znam ko kakva sredstva ima. Ja mogu da cenim na osnovu toga kome bi to najviše doprinelo. Kome? Ja mogu da cenim na osnovu toga kome bi to najviše zasmetalo. Na osnovu ova četiri podatka. Za mene je isključivo to mogu da uradi Izrael. Znači, najviše bi zasmetalo Hamasu. Najviše bi koristimo Izrael. Najbolja sredstva za to, to ste čuli i malo pre i sad, ima Izrael, a i moj obaveštenu službu sa strane, to je, kao što je malo pre rečeno, sva moguće obaveštenje mogu da dobije od razno raznih sokoćala, onih od gore što gledaju sa neba, od Amerike i od njihovih saradnika. Tako da je realno očekivati i ceniti, što ne znači da sam ja u pravu, ali je najsumnjivije, odnosno najrealnije na osnovu ova četiri podatka koja sam nabrojao, da je to najverovatnije delo Mosada, odnosno Izraelske obaveštajne službe. A ko bi najveću štetu imao?
Najveću štetu imaju Hamas, koji je u sukobu, u ratu sa njima, najveću štetu imaju Hamas i Palestinci. Podmaz i za njih su je tu i Iran. Pa zar postoji veća šteta da vam neku u vašem dvorištu u kući, kod nas kad pas zalaje na gosta pa mi ga vežemo ili ga nagrdimo, a ne da ti ubiju u kući gosta. To je bila svečana inauguracija, to nije bilo ni slavlje neke pobede, ni slavlje nekog poraza, to nije bilo ni izazivanje ničega, to je bilo najlepša slečanost koja može da bude da se dođe da se čestita predsjedniku izbor njegov. A na takvom jednom događaju u apartmanu gde je bio smešten, sigurno su ga tu Iranci smestili, da neko ubije, to je stvarno katastrofa, to je jedan totalni promašaj što se mene lično tiče, a velika šteta. Bez obzira na korist u odnosu na Hamas, Hamas će naći drugog vođu. Ovo je, ne znam da li znate o ovome, Ismailu Haneju koji je ubijen, to je bio jedan hrabar čovjek, to je bio jedan izuzetno čvrst lider, pravi lider. Kažu da je bio surov, da je on toliko pratio svoje ideje, zbog njegovih ideja su mu stradali i sinovi. Da, pa upravo to hoću da vam ispričam. On je bio u obilasku bolnice u Kataru, gde su ranjeni Palestinci iz sukoba sa Izraelcima i obilazio je tamo bolnicu. Neko je pritrčao i šapnuo mu je na uvo, uključen je bio speakerfon na mobilnom telefonu i rekao da su mu poginula tri sina i da mu je poginula dva unuka. I on je rekao, Bog da im dušu prosti. Samo je to rekao. Onda su ga pitali da li hoće da prekine obilazak. On je rekao, ne, zašto, idemo da vidimo dalje ove ranjene koji su tu sad. Tako da je to bio jedan čvrst čovek i očigledno da je bio dobar lider za njih, za tu situaciju, za rat. Znate, imate raznih lidera, imate lidere koji su za ekonomiju, imate lidere koji su spremni da šire politiku, imate lidere koji su spremni za rat i ostalo. Kad se to nađe u jednom čoveku kao što je bio taj Ismail, izgleda da je on bio baš dobar lider, nije on džaba ubijen. Smetao je on mnogo nekome. A Amerika kao najveći hegemon stoji iza mnogih pučeva. Da vidimo šta Bolton kaže o tom. I don't know that I agree with you, to be fair, with all due respect. One doesn't have to be brilliant to attempt a coup. I disagree with that. As somebody who has helped plan coup d'etat, not here, but other places, it takes a lot of work. And that's not what he did. When we were talking about what is capable, what you need to do to be able to plan a coup, and you cited your expertise having planned coups. I'm not going to get into the specifics, but successful coups? Well, I wrote about Venezuela in the book, and it turned out not to be successful. Not that we had all that much to do with it, but I saw what it took for an opposition to try and overturn an illegally elected president. On je zapravo i priznao da su oni izazivali mnoge pučeve. Pomenuo je Venecuelu gde je u toku državni puč. Da vidimo kako to Maduro objašnjava, kako to Amerikanci rade. Gospodin Ivanić, ovo je tipičan primer obojene revolucije koju izaziva Zapad. Pamtimo Majdan, imali smo i kod nas 5. oktober. Da, nemojte da preskočimo 5. oktober. Uvijek preskočimo da kažemo. Nije pa sam to rekla na kraju. Da. Pokazalo se prvo da je 5. oktober, iako sam bio učesnik, obak da vaš čitimo, ta sam generacija zapravo bio od najvećih zabluda moje generacije. Danas da je 5. oktober, sigurno ne bih izašao na ulicu i sigurno bih glasao za Vojislava Koštunicu. To je postulat sa kojim počinjem razgovor 5. oktoberu, ali pokazalo se da nije bilo toliko ljudi. Poslednje analize kažu da je bilo 120.000 ljudi na ulicama i možemo da kažemo da je to 150 s nekom maksimalnom fluktuacijom. A ispostavlja se da je to jako mali deo stanovništva je dovoljan da se izvrši puč. Hoću da vam kažem da zapravo te brojke, ne moraju da budu brojke koje će biti u stotinama hiljada. Dovoljno je ono što je pisao nekad Curcio Malaparte u velikoj knjizi Tehnika državnog udara, 200 dobro organizovanih ljudi koji će tačno znati koja će ciljna mesta napasti i nešto malo ljudi na ulicama. I sada prisustujemo zapravo tom događanju, sličnom događanju u Venecueli. Ne treba velika politička pismenost da shvatimo da iz ovoga stoji CIA. Naravno da stoji na Majdanu, s tim što se vreme ubrzalo. Nekada je trebalo da prođe pola veka da bi saznali uz njihovo priznanje i uz istorijske dokaze da postoji zapravo ta gladio operacija, odnosno ova operacija lažne zastave. Sad oni već to priznaju posle nekoliko godina. Kada su falsifikovali pregovore na Majdanu, izvinjavam se, u Minsku, pa nije prošlo ni 5-6 godina, oni su se ponosili lažima koje su danas
oko milion ljudi, već možemo da kažemo, pravoslavne vere sa istorijske scene i bi sa lica zemlje sklonili sa teritorije Ukrajine. Takođe Majdan. Prošlo je 10 godina. Mi već znamo detalje tajnih operacija. Znamo koje su radikalne, desne ili nacističke, neonacističke grupe učestvovale i znamo ulogu Viktorije Nuland u svemu tome. To je potpuno isti scenario kao u Venecueli, čak nema ni malo više maštovitosti. Onako kako su pokušali događaje u Buči da falsifikuju, nama su to uradili u Račku. Tako. Zašto? Pa mi nemamo snagu Rusije. Da imamo snagu Rusije, to ne bi prošlo. Naše studije su još tada, sa jasnim dokazima, pokazale da je već falsifikator. Tako. I Marka Lilovica, Vase Miskina i tako dalje. Sve to isti scenarij. Samo je pitanje ko će odneti pobedu. Ovoga puta je kritičnija situacija za predsjednika Madura nego što je bila u doba Gvaida. Gvaido je bio nekako i politički slabiji, a sa druge strane činjenica je da je ipak sada veća masa glasača glasala za opoziciju. Ja ne mogu da kažem ko je to broj glasača, ali je jako sumnjivo da oni proglašavaju da imaju 73%. Da. To je nemoguće. Jer ipak u politici sam bio 20 godina. Kad imate 73, ne postoji režim. I vojska i policija koji će braniti tu izbornu krađu. To se dešava negde 5 do 10% razlike. E, tada je taj međuprostor kada najbolje dejstvuje CIA putem obojenih ili prišljenih revolucija. I u Americi su prevrati, ostalo je manje od 100 dana do izbora u Sjedinjenim Američkim Državama. Trump i Kamala su sve surovi. Gospodine Drobnjak, videli smo da je Kamala rekla da je ekonomski momenat najvažniji. Zapravo rekla je ekonomija je najjača. Da, u svakom slučaju u pravu je kad je to rekla, a koliko je drugim stvarima u pravu, to je nešto drugo. Međutim, kada je u pitanju ekonomija, ipak trebamo reći da je tu Trump puno kompetentniji od nje. Meni je žao kad gledam neke naše televizije sa nacionalnom frekvencijom da se svrstali u ovu grupu oko Kamale. To je neprihvatljivo. Prema tome, hteo bih da čestitam vama i ovoj televiziji što podjednako sagledava strane jednu i drugu stranu i u ovome slučaju ne bi trebalo da se opredeljuje. Jer ako se neko već opredelio kao što jutros čuh neke pojedine izjave na jednoj od tih televizija, mislim da to nimalo nije dobro, a odmah se može naslutiti i zbog čega se to desilo. Dakle, pitanje je ovde nesumljivo su u pitanju, kao što sam više puta rekao, dva pola kapitala. Ovo je jedan suverenistički kapital koga zastupaju republikanci, odnosno u ime republikanaca Trump, i ovo je drugo jevrejski kapital, gde ima mnogo špekulativnog kapitala, kriminalnog kapitala, tako da je njima stalo po svaku cijenu da zadrže tu strukturu u njihovoj dubokoj državi. Ne znam šta će sve skupa biti, međutim, tamo je sve moguće. Prema tome, opet ću ponoviti ono što sam više puta kazao, to nije, Amerika je konglomeracija raznih, jedna zajednica koja je sastavljena od raznih etničkih grupa, Jamiša, Indijanaca, rasa crnih, belih, žutih i tako. Tako da to niti je nikad postao narod, niti je nikada postala nacija, iako je nacija, kao što znamo, nastala u 18. stoljeću. Sve su teorije, to gospodin Igor može puno bolje da govori, ali sve teorije koje su se čule često puta i posebno koji su to propagirali Amerikanci, da se može svi narodi, odnosno sve te etničke grupe, da se stope u jednu naciju, to je nemoguće. Istorija je pokazala da je nemoguće. Tako da taj deo koga zastupa uvažena dama, mislim da nema šansi u odnosu na Trumpa s tim što se može desiti tamo da Trumpa pre svega ponovo da izvrše na njega atentat, to je broj jedan. Broj dva, da ga nastoje na bilo koji način ukloniti sa apsolutno te političke scene. Može se desiti da se dese i nekakvi neredi, pa da se izbori odgode. Dakle, sve je to moguće. Taj hegemon jednostavno počinje da opada.
i mora da opadne, svet se budi, tako da zemlje koje su željne i gladne slobode, nezavisnosti svoje, jer kako možete videti, taj BRICS o koga se okuplja većina, više od 50% zemaljske populacije, više od 50% brutodruštvenog proizvoda i zajedno sa ŠOS-om, oni će biti nosioci novog svetskog poretka. Taj novi svetski poredak ne može ni brzo, ni jednostavno nastupiti i neće biti. To nije šalter, ali ne zaboravimo. Već sada ove jeseni održava se u Kazanju summit BRICS-a na kome će se donijeti veoma važne odluke koje će biti veoma bitne za celi svet. Na njima će se graditi budući novi svetski poredak. Nije u pitanju samo nova valuta, nije u pitanju samo ovaj nekakav novi sistem digitalni međunarodnog plaćanja koji treba da zameni SWIFT, jer su uskratili oni ovim zemljama da se služe SWIFT-om, već su u pitanju dubinske promene koje bi trebale da nastanu šak i Ujedinjenim nacijama, jer ne zaboravimo. Ujedinjene nacije sa raznoraznim odlukama koje su donesene još 1944. godine, gde su na nekakav način favorizovana sama Amerika i sa Međunarodnom bankom za obnovu i razvoj i sa Međunarodnim monetarnim fondom i sa Američkom bankom koja je trebala, nacionalna banka koja je trebala da bude garant konvertibilnosti dolara u zlato. Sve je to išlo u prilog tome velikom hegemonu koji je na veliku žalost zajašio celi svet, ovako ružno rečeno, izvinjavam se, ali od tuđega znoja, tuđeg rada, pa nažalost, možemo videti na mnogim mestima od krvi, oni su živeli, to je jedino njihovo vezivno tkivo koje ih je zajedno vezivao. Oni drugoga vezivnog tkiva nemaju, a hteli su po svaku cenu od Evrope da naprave ono što je i tamo. I nisu sasvim slučajne ni pandemije, ni migracioni procesi, ni mešanje, ni ostale sve pojedine koje su izmišljene na veliku žalost i od strane Ujedinjenih nacija. Dakle, pitanje je veliko šta će se tamo dešavati. Izvinjavam se na opširnosti, ali to je moje mišljenje. Gospodine Ivanović, Trump je rekao ukoliko Kamala pobedi u ovoj trci za predsjednika, bit će samo igračka u tuđim rukama na političkoj sceni. Donekle je to i Biden bio. Ako Kamala Harris pobedi, a ako su tačni ovi podaci koje ste u prilogu prikazali, u takozvanim neodlučnim ili kolebljivim državama, onda je ona favorit. Jer se praktično u 70% država zna rezultat unapred, tradicionalno se glasa. Sa druge strane, činjenice da ove ankete dolaze iz ruku najvećih medija koje su tradicionalno protiv Trumpa, tradicionalno za demokrate, tako, i praktično su u vlasništvu par korporacija. U izborima pre 8 godina jedna druga dama, jako negativna za srpske nacionalne interese, gospođa Hillary Clinton je imala mnogo veću prednost u svim državama, pa je izgubila. Tako da to ipak treba uzeti s jednom rezervom. Ali ako Kamala dobije ove izbore i postane predsednik, to će biti kao da je Homer Simpson postao u ženskoj figuri predsednik Sjedinjenih Američkih Država. Daleko najnekompetentnija osoba. Najkompetentniji američki predsednik je daleko bio Richard Nixon. To je bila najozbiljnija republikanska škola od krvi i znoja koja je krenula od prašine do zvezda sa svim mogućim participacijama u svim mogućim telima koje su postale u američkoj vlasti, uključujući da je bio i Eisenhower potpredsednik. Znači, čovek sa ogromnim iskustvom, ali hteo je da bude predsednik. Smetao je, zato je sklonjen. Kamala Harris će u stvari biti četvrti mandat Obami. Biden je bio treći mandat, ovo će biti četvrti, i to bi bio veliki udarac za Izrael. Izrael će sve učiniti da skloni Obamin četvrti mandat, jer najveći protivnik ovakve politike Izraela, koju Netanjahu personifikuje, je zapravo bio Barack Obama. Tako da ćemo praktično pristupiti jednom ubrzanju, da tako kažem, unutrašnjih borbi,
činjenica da je Kamala uspela da povrati dostojanstvo u Demokratskoj partiji, da je uspela da vrati nadu. To je činjenica. Ali je činjenica da je Biden, koji je ka nama bio zlikovac, mislim tu da nemam uopšte u rukavicama sređa, bez danjeg zlikovaca, za srpske nacionalne interese, mnogo kompetentni predsjednik. Tu nema govora. Tako da ćemo se mi zapravo naći u jednoj situaciji da posle Kamale će moći da bude predsjednik koji ne mora da bude ni živ čovjek, može da bude i hologram, a duboka država će nastaviti da vlada. E, upravo je to uvod, dok su izbori u jeku, Amerika testira hipersonično naoružanje. Американские военные сообщили об испытании гиперзвукового оружия. Формулировки расплывчатые. Как говорят в Пентагоне, были получены важные сведения о работе оборудования и программного обеспечения, которые помогут приблизиться к развертыванию гиперзвуковых вооружений. При этом неизвестно, были ли испытания успешными и, более того, состоялся ли вообще реальный запуск. Напомню, ранее в Вашингтоне не раз признавали, что Соединенные Штаты отстали от России и Китая в производстве гиперзвукового оружия и говорили, что намерены ускорить его разработку и использование. A u Rusiji je počela treća faza manevara nestrateških nuklearnih snaga. Da pogledamo. Есть за ней штатные места. Господин Шпанович, что значит нестратешки нуклеарные снаги? Пре него, что пređем на ваше питание, нестратешки нуклеарные снаги су... Објаснит ću их детально. Međutim, ово што сад американци раде зарад наших гледалаца и нас сviju, firma američka Lockheed Martin proizvodi jednu raketu i testira takozvanu supersoničnu raketu koju su dali ime Mako, to je najbrža ajkula u moru i oni sad trenutno to testiraju i to bi trebalo da bude nekakva da se suprosti jednom kinžalu i tim ruskim i kineskim supersoničnim raketama. Čak i Severna Koreja ima nešto, ali je to, još nismo došli do tih podataka. Taj Mako je u stvari tek u razvojnom delu ispaljeno na nekoliko komada da bi postigli tu brzinu, već kako to ide po redu, pa šta će da ponese, pa koliko će mu težina smetati za tu brzinu, da ne pričamo to. A ne strateške nuklearne snage, pa to su nuklearne snage koje treba da uništavaju vojsku, eventualno utvrđenja, odnosno ovo što sad pokušavaju Amerikanci da instaliraju po Nemačkoj, da bi se tukli između Nemaca i Rusa između sebe. Jer Scott Ritter je svojevremeno rekao, slušao sam ga baš kad je to rekao, da je Ukrajina jedna veštačka tvorevina koju je napravila Evropa i ta veštačka tvorevina treba da nanosi štetu Rusiji, da se tuku između sebe, što moj uvaženi kolega reče, milion do sada najmanje pravoslavnih, što Rusa, što Ukrajinaca je izginulo za ovih par godina rata. I Ukrajina kao ta veštačka tvorevina je napravljena da napravi što veću štetu i da se tuku do zadnjeg Ukrajinca. Pretpostavka je da ih je mnogo manje, znate. Ali i to treba znati. Ukrajina je najveća država Evrope posle Sovjetskog saveza. Da, da. Ubedljivo teritorijalno najveća država. Tako da te nestrateške nuklearne snage, to su snage u stvari, kako mi vojnici kažemo, to su taktički nuklearni projektili do 5 kilotona
I onda idu gore nadalje. A strateške nuklearne snage je o tome kad govorimo, planeta nema šansu da preživi, znate. Rusi imaju 6000 nuklearnih bojevih glava. Amerikanci imaju 5. I ovi ostali, Francuzi, Englezi, Kinezi i Severna Koreja još mogu da nakupaju jednu 2000, znači 6 i 5, 11 i 2, 13, 13.000 nuklearnih borbenih glava, a dovoljno je da planeta nestane oko 2.500, da bude bitno uništena. U nekim procenama Engleza i njihovog i američkih vojnih stručnjaka u kojima su govorili zašto treba i izbjegavati taj strateški nuklearni sukob je realno da bi možda pretekle Rusija zbog ogromne teritorije i Kina i Indija zbog ogromnog broja ljudi, po milijardu i po imaju. A može li doći do nuklearnog sukoba? Zaharova je rekla da hibridni rat koji se vodi protiv Rusije može dovesti do nuklearnog sukoba. Onog trenutka kada Rusija se oseti ugrožena tim hibridnim ratom, pobunom Gruziji, pobunu Tadžikistanu, na primjer, govorim daleko bilo i ne daj Bože, pobunu po Rusiji, Rusi će laksirati te nuklearne rakete, na taj način rešiti svoje pobune, jer će vidjeti da su ozbiljni, a onda će nestati ti koji izazivaju proksi. To je garantovano će izazvati nuklearni rat ako Amerikanci sa svojih 300 baza sa kojima su opkolili Rusiju nije im dovoljno. Nas su tukli, bombardovali zbog Bonstila. Svoje vremena, još dok sam bio na Generalštabnoj akademiji, kada je Jugoslavija bila cela, su tražili Boku Kotorsku i da smo dali Boku Kotorsku, svi bi mi dalje bili ono što smo bili. Međutim, sad imaju Bond stil i tako dalje. Znači, očigledno je da Amerikanci u svojoj strategiji da održe taj, kako reče moj uvaženi kolega i ovo, hegemon, oni su u stanju da čine svašta nešto. Sve te revolucije što smo spominjali, te mružičaste i to što su, to je jedna vrsta tog rata. I ovo se sad može očekivati, ako slučajno dođe, što je neverovatno s obzirom na ove glasove izbore koje su imali Rusi, na ovo jedinstvo između Rusa sa svih 100 nacija koliko živi u Rusiji, posebno sa muslimanima, Čečenima i ostalo. Znači, ako bi došlo do toga, garantovano bi došlo do nuklearnog rata. To možemo garantovati. Jer Rusija, kako je rekao i sam Putin, ako nema Rusije, šta će nam onda svet? Čemu svet bez Rusije? Tako je. Bukvalno tako je. Čemu svet bez Rusije, a predsjednik Orban trpi ozbiljne kritike zbog, između ostalog, i dobrih odnosa sa Rusijom i kaže da se Evropa samo uništava. Európa ugyanis feladta a saját érdekeinek védelmét. Európa ma nem tesz más, mint az USA demokrata párti külpolitikáját követi feltétel nélkül, akár önsors rontás árán is. A szankciók, amelyeket bevezettünk, alapvető európai érdekeket sértenek, fölviszik az energia árát és versenyképtelenné teszik az európai gazdaságot. A zbog obustave ruskog gasa kroz gasovod od strane Ukrajine zapravo trpi Ukrajina najviše. Zopakoval som, že si stojíme za krokmi a vyhláseniami, ktoré sme urobili. A že ďalší výkon tejto nezmyselnej sankcie poškodí len a len Ukrajinu, Slovensko a Maďarsko. A že Ruska sa prakticky nedotkne. Ak sa tranzit ruskej ropy cez Ukrajinu v krátkom čase neobnoví, Slovnaft nebude pokračovať v dodávkach nafty na Ukrajinu, ktorá pokrýva 1/10 ukrajinskej spotreby. Gospodine Drobnjak, čuli smo Fica koji govori o ovoj obustavi ruskog gasa od strane Ukrajine i da zapravo time trpi Ukrajina najviše. Da, ja mislim to što je napravila uglavnom Ukrajina, to je napravila po nalogu Evropske unije. Tako da trebamo biti načito sa tim. A to je polako početak rasturanja Evropske unije. Treba čestitati ovim ljudima odvažnim, Orbanu i Ficu, na njihovom čestitom stavu
koji je u interesu svojih ekonomija, u interesu svojih država. Tako da to sa ovim presecanjem toga kanala dotura, odnosno dotoka transporta nafte do njihovih rafinerija, fakat njih totalno blokiraju, a snabdevanje sa bilo kojih drugih strana je, tako reći, otežano i poskupljuje njihovu proizvodnju, čak sam pročitao negdje, i čak do duplo više. Prema tome, ovo na nekakav način bi se moglo reći da su Evropljani to napravili protiv sebe, oni to ne shvataju i ne mogu razumjeti jer oni ipak slušaju toga hegemona. A dovoljno je posjetiti se samo šta je nedavno na ovome samitu u Washingtonu, mislim da je to bilo, rekao Borelj kao ministar spoljnih poslova Evrope. On je rekao, mir nije opcija. Trebamo nastaviti rat. Ukrajina mora pobediti. A drugo što je rekao, što je opet smešno, ne mogu se iščuditi, kaže, zašto ta Afrika toliko podržava Rusiju? Šta je sa tim narodom? Šta se dešava sa njihovim glavama? Naime, šta se dešava sa njihovim glavama što su oni u neoliberalnom, u neokolonijalnom odnosu, malte ne, skoro celokupna Afrika. To je prosto nevjerovatno. Prema tome, razumjeti takve stavove je jako teško, a još ovo je još teže. Tako da mislim da će Orban istrajati u tome, i Fico da će istrajati u tome. To je normalno u interesu, jer tu Evropska unija mora da popusti i ovi bi trebali ipak da puste taj transport nafte. To je u interesu Evropske unije. Pa trebalo bi da bude, ali u interesu Evropske unije i sljedeće energenti iz Rusije koje dobiju. Međutim, za ovih od samog uvođenja tih sankcija, Evropska unija je izgubila 800 milijardi evra samo zbog toga što nije koristila ruske energente. A da ne računamo ovo drugo što njihove industrije nisu koristile ruske minerale, rude i tako da. Tako da oni rade fakat protiv sebe kao što rade i sve ostalo. Oni su plaćali, kao što znamo, taj gas iz ugljenih škriljaca koji se proizvodi, koji im je upravo to sve priredio Biden. Tako da su napravili jednu veliku medveđu uslugu sebi, jer treba da shvatimo da je u Evropskoj uniji napravljen politički inženjering. Da uglavnom oni na nekakav način taj politički inženjering i te vođe u Evropskoj uniji nisu po volji svojih naroda. Da su oni po volji svojih naroda, ne bi se to tako dešavalo. Da je to po volji njihovog naroda, ne bi u posljednje vrijeme sama Nemačka uvezla ili dala na nekakav način azile za 8 miliona nekih tamo, da kažem, ajde, ne bih želio da povredim bilo koga, to su iz arapskih zemalja, iz crnaca i tako dalje. Prema tome, to je sve bilo u cilju da se na nekakav način pravi nekakva američka ta konglomeracija tih nekih etničkih grupa. To je nemoguće. Jednostavno je nemoguće, jer iz više korena nikada ne može nastati samo jedno stablo. To je činjenica i to mora da propadne. Na veliku žalost, ovdje na ovim ekonomskim pitanjima mislim da će pasti politika Evropske unije. A Putin je davno rekao koji su uslovi da se završi rat. Da se podsjetim. Eti uslovi очень простые. Украинские войска должны быть полностью выведены из Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей. Причем обращаю внимание именно со всей территории этих регионов в пределах их административных границ, которые существовали на момент их вхождения в Украину.
Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры. Повторю, мы это сделаем незамедлительно. Естественно, одновременно гарантируем беспрепятственный и безопасный отвод украинских частей и соединений. Gospodin Ivanović, Zelenski je rekao da na sljedećoj konferenciji Savjeta Evrope treba da bude prisutan i Putin. Da li to znači da oni polako popuštaju? Pa ne smete im verovati. Ako je reč o popuštanju, to je zato što gube. Inače da su na frontu nadmoćni, kada u jednom momentu izgledalo da je to moglo da se desi, onda je bila potpuno drugačija retorika. Onda je čak i zakonom zabranjen bilo koji vid razgovora sa Ruskom federacijom. Sa druge strane, mi imamo ovdje jedan drugi psihološki problem. Nemate s kim da pregovarate, jer ako se neko diči da je lagao, a mi smo pominjali dva važna datuma, Minsk 1 i Minsk 2, trebate sa istim ljudima da pregovarate, sa istim politikama, sa istim civilizacijama. Drugim rečima, realni su pregovori ako jedna od strana kapitulira. I prosto je nepoverenje ogromno. Sa druge strane, imamo jedan ozbiljan psihološki faktor o kome malo govorimo, a to je zapravo ideologija rusofobije. Kada upotrebimo reč fobija, ona sama po sebi ne znači mržnju. Fobija je prosto prekomerni strah od nečega. Ali kada tome dodamo imenicu Ruso, reč rusofobija znači zapravo mržnju prema ruskoj kulturi, ruskoj civilizaciji i ruskoj državi. I o tome u posljednjih nekoliko decenija ili malo više imamo nekoliko značajnih dijela. O tome je pisao Šafarović, pisao je Italijan de la Chiesa, pisao je, ako se ne varam, Hofbauer. Ali ključno delo je delo čovjeka koji je Švajcarac, relativno nepoznat, ali ozbiljni istraživač, Guy Métan. I on je prosto opisao, dokazao kako postoje četiri vrste rusofobije od Karla Velikog. Francuska, Nemačka, Britanska, odnosno Engleska. Da, mislim, tu ne možemo svrstati Škotsko i Vels i naravno Američka. Mi živimo zapravo u doba kada se spajaju ta tradicionalna britanska, odnosno engleska rusofobija koju je u našem, da tako kažem, nacionalnom biću postavio Dizraeli, gre čuda Jevrin koji je primio u 14. godini anglikansku veru. I koje se stapa sa ovom modernom, odnosno savremenom, to je bolji termin, američkom rusofobijom. I vi iz takve pozicije imate jedan problem da zapravo osnova zapadne politike ka Rusiji postaje mržnja. Vi imate mnogo iracionalnih odluka i političkih, da tako kažem, poteza koji više štete kolektivnom zapadu nego Ruskoj federaciji, a neke čak i jačaju Rusku federaciju. Ali pravo pitanje da li se iz te psihologije uopšte može pregovarati. Kada bi pregovore vodili Orban, Fico, i kada bi vodila neka umerenija struja, recimo sigurno Marine Le Pen, verovatno u Nemačkoj, kada bi recimo Sara Wegenknecht i tako dalje, vi biste mogli da napravite neku platformu dugoročnog mira. Ali kada imate tu vrstu štancovanih kadrova, kao što je Kaja Kalas, kao što je Annalena Baerbock, kao što je Ursula, koja je najopasnija u stvari. Ona je najopasnija prepreka miru trenutno, a ne izgleda tako. To će sami Njemci će vam reći. Oni se mnogo manje boje Annalene Baerbock, za koju smatruju da je više benigna, a od Ursula se ozbiljno plaše. Kada biste recimo mogli naći tu vrstu pregovaračkih snaga, a ne brižnog baštovana Borelja, mi bi mogli da se nadamo nekom miru. U ovoj situaciji... I Stoltenberga. Da. U ovoj situaciji ja verujem da je realni ishod nečija kapitulacija, pa da se onda sa pozicije zgarišta pregovara o nečemu što bi samo imalo prosto nomenklaturu mira, a suštinski bi bio poraz. Poljska smatra da Zapad pravi od Finske goru državu antirusku od Ukrajine.
Kako to komentariš? Pa, Finska je to od uvek bila. Nemojte da imamo uopšte tu vrstu iluzije. Jedan jaki kao ovi smaki. Ima ta, gde god je neka inteligencija istaknutija, a kao ovi smaki je, kao što znamo, jedan od vodećih svjetskih mislioca i režisera, on mislio kroz film. Panda našim Kustovici, recimo, i tako dalje. Ili ovaj, možda od Iranaca bi to bio Kiarostami, najbolji primjer i najbolja paralela. Bio on je proruski orijentisan u smislu razumevanja istorije. Ali finski narod, koji inače nije mnogo ljudan, ovaj, je imao tu vrstu rusofobiju. Oni su imali rat pre Drugog svjetskog rata, u kome možemo da kažemo da Finska u krajnjem slučaju nije poražena u sukobu sa Sovjetskim savezom, ali je napravila tu vrstu separatnog dogovora koji kaže da budu tampon zona. Suština je bila, pustit ćemo vas, ali nemojte ući u NATO. Sada imamo jednu novu geopolitičku formulu koji Finska ulazi u NATO i njen ulog je na njenu nesreću, kao kod baltičkih država, rusofobija. E sad, problem tih država što nije mudra politika biti protiv velike imperije, a graničiti se s njom, a još manje pretiti li. Tako da, to je očekivan potez. Nismo drugo ovaj, ni mogli da pretpostavimo, ali je problem što ako dođe do velikog rata, te države moraju prve da stradaju po logici vojne. O tome će mnogo bolje da kaže gospodin pukovnik. Dozvoljavate u vezi ovoga. Finska je vodila rat sa Sovjetskim savezom pre Drugog svjetskog rata. I vrlo mudro su odlučili, 40.000 kvadratnih kilometara su Finske dali Rusima da bi Rusi imali prolazak prema moru i ostalom. I pomirili se. I od tad nikakvih problema nisu imali. I onda se pojavi ona za premijerku Finske koja ode u disko klub, skine se gola igra, pa se kaže što me slikao, ja sam premijerka. Pa što se ti skinulo u disko klubu, ne bi te slikali, da nisi imali šta da slikaju. To je osnovna stvar. Mi smo se 2000 godina učili da se bojimo od Boga, da se bojimo od laži i neistine. Mi se sad naučeni smo da se bojimo od pandemije, od razno raznih virusa. To je sad postalo neki strahovi koji jednostavno dolaze nama. Ovo što, ja se apsolutno slažem sa mojim uvaženim kolegama, ovo što se radi prema nama, to je jednostavno jedan, ne proksira, to je verski rat. Protiv pravoslavlja, ovo je verski rat protiv pravoslavlja, protiv onih duhovnih vrednosti. A on malo pre sam rekao razvlašivanje dede, babe, mame, tate, razvlašivanje škole. Pa Anđelka učiteljica kad uđe u razred, pa mi smo stajali dok ona ne spusti dnevnik, dok ne kaže, sedne i kaže, deco, sedite. Ovi danas se gađaju, tuku, nastavljaju. To se nije moglo desiti. To je bilo... To je bilo nešto strašno i razmišljati o takvim stvarima. Slagati učitelja. Pa lakše ti je bilo da slažeš babu i dedu. Znate kako je kod nas u Srba, svuda je kod nas Srba tako. Kaže ono što mama brani, baba ne smije tetka uradi. Tako smo mi uvijek oko tetaka se. Ovo je sad činjenica. Oni se bore protiv ljubavi, protiv jednog normalnog odnosa, pored jednog normalnog uvažavanja. Jana, sad vi više ne smijete ni najkulturniji kompliment da uputite dami. Ne, to je od nas seksizam. A tu su takva vremena došla da naša duša to ne može da shvati. I zato se vode ovi ratovi. Ovo što su uspjeli da posvađaju Ukrajince i to je napravljena granica između crkava. Napravili su dve, tri pravoslavne crkve. Napravić imali su, znate, drugi svjetski rat. To je tad još počelo. Hrvati su imali Hrvatsku pravoslavnu crkvu. Ovi će sad praviti ovo, ovi će praviti onu. Ovo je nešto što apsolutno je tačno. Ovo je verski rat zarad prihvatanja ideja globalizma koje su nama nenormalne. Pa pogledajte šta se desilo na olimpijadi. Pa jel vam treba veća bruka i sramota? Satanizam, strah. Pa ja sam morao da ugasim. Posle one slike tajne večere ja ugasim. Više okultizam. Više okultizam i to je zapravo spoj sa nacizmom. Tako je. Dženderska filozofija i nacizam se spajaju u okultu. Bravo. Tako, a manje u satanstvu. Ovo je bilo takva demonstracija antiljudskih vrednosti. Bejakud jedno, dve dobre, lepe pesme su bile i više ništa. Hajde Lady Gaga lepo to otpevali, tako. Ovo što mi sad preživljavamo, zato je ovaj rat. Zato smo mi imali ono što smo imali 5. oktobar. Zato smo imali i onaj građanski rat, raspad one Jugoslavije. Zato imamo sad ovo na Kosovu, da bi se napravilo Bond stil i da bi se napravilo... Znate li vi priče o tome, kad sam već došao do Kosova, moram, tamo sam bio 10 godina,
Na Kosovu i Metohiji sad nema više od 1.100.000 ljudi. To su neverovatne neistine. 2 miliona, odakle, ja gde? 1800 vrhova preko... Ja sam čitao studiju da čak ima ispod 1 milion posle... Bravo, vrlo verovatno, ja se sad iselio i otišao. Da, liberalizacija... Činjenice, ja dole, imam dole familiju, moja supruga sa Kosova i Metohije. Ja znam tačno ko je, gde, šta, kako i koliko je čega tamo. Imam tamo prijatelje Albance. Ali mi još da ostanemo u ovom ratu. Da. Rekli ste da se oni bore protiv ljubavi, dok se oni bore protiv tih normalnih stvari. Ruska vojska je osvojila mnoga naselja, između ostalog i Leninsko. Сейчас о ситуации в зоне СВО. Бойцы группировки «Центр» освободили населенный пункт Ленинское в ДНР. Об этом сообщили в Минобороны. На других участках фронта система ПВО сбила американскую ракету «Патриот». 7 снарядов «Хаймарс» и 45 беспилотников. Уничтожена радиолокационная станция воздушной разведки «Марс-Л». В Харьковской области наши военные ударили по бронированной машине «Хамви». Прилетки по украинским складам боеприпасов. Сорваны больше 10 атак ВСУ. На нескольких направлениях российские бойцы заняли более выгодные рубежи. Da pogledamo još i o novim udarima o osvajanju ruske vojske na frontu. Первые удары по объектам украинских боевиков сообщаются о взрывах в разных областях страны, в частности, в Полтавской, на аэродроме Миргород и складах у железнодорожной станции в Кременчуге. В Киевской области поражен пункт дислокации иностранных наемников в Борисполе и места хранения американских боеприпасов в Броварах. В Николаевской области разгромили военную часть, где ремонтировали танки. В Днепропетровской – колонна военной техники. В Житомирской и Кировоградской – пункты расположения ВСУ. В Харьковской – боевиков запрещенного в России нацформирования «Кракен». Кроме того, взрывы на складах в Сумской и Черниговской области. Напомню, что высокоточные удары российских военных – это ответ на попытки боевиков нанести ущерб нашей энергетике. Pukovniče, pokažite nam u kojim pravcima napreduju Rusi ovo što smo govorili. Pa kompletan ovaj linija sukoba, malo je ova starija karta, recimo Avdejevka je već zauzeta koliko ja vidim ovde, Časov Jar je 2/3 zauzet. Znači, ova linija otprilike ide ovako. Osnovna stvar je što ovde imamo, da imamo tri pravca. U pravcu Harkova, to je prvi, ovaj drugi pravac koji ide od Avdejevke dalje prema Dnjepru, Petrovsku i ovde dole prema Hersonu. To su ta tri osnovna pravca. Inače, pritisak se sve vreme vrši na čitavoj liniji fronta. Razmatrajući zbog čega to rade mi, koji se bavimo malo time, vojni analitičari, smo došli do toga da Rusi vrlo mudro vrše pritisak na čitavom frontu zbog toga da bi onemogućili ukrajinske snage da bilo gde masiraju snage veće da bi mogli dodati neki kontraofanzivu ili protivudar. Onog trenutka kada bude pao ovaj ugljedar kompletan da bude i Časov Jar, onda će doći do vrlo interesantne stvari, da ovo dolje više neće biti interesantno i odlazak prema Krimu, jer niko neće moći od tih ukrajinskih snaga da ide dalje. Treba stalno pominjati, ja to pominjem, jer ono malo pre što je rekao predsjednik Putin, da kada napuste Donjecku, Lugansku, Zaporošku i Hersonsku oblast, da će tog trenutka dati naređenje da se prestane rat. Međutim, to je onda nešto interesantno. Onda tu ide linija Harkov, Poltava, pa dole do Odese. Znate, to bi otprilike bilo to što bi najverovatnije zadovoljilo ruske ciljeve, odnosno ono što je bilo postavljeno kao cilj za tu specijalnu vojnu operaciju. Jer raketa od Harkova do Moskve leti 3 minute i 45 sekundi. Kad očekujete bitku svih bitaka ka Slavjanskoj? Tu bitku svih bitaka ja najverovatnije nećemo dočekati do onog trenutka dok ja, koliko vidim, ovi pritis, ovi taktički prodori, znate, u vojci je vrlo interesantno, ti taktički prodori, to su proderi vodova, četa i bataljona, a to je vod 300 do 400 metara, napada i brani. Četa, kilometar do kilometar i po, napada i brani. Prodre toliko i bataljon 3 do 5 kilometara. Ti prodori taktički, još se nigde nije pokazao, nijedan prodor je bio operativnog ili da je neka brigada upotrebljena u prodoru i napadu. Snage koje se nalaze, oko 50.000 ljudi, kažu da Rusi na ovom delu prema Hersonu drže pripremljene te snage. To je nekad bila ona Surovikinova linija koja je odbranila i razbila onu kontraofanzivu koju su imali Ukrajinci. Ja ne vidim da će tu doći u budućnosti do nekih dubokih i većih prodora, jer realno na ovoj teritoriji, ja to stalno govorim... Kako kad već idu ka tome?
Pa, prodor je, kada vi napravite kilometar i po, recimo, ako padne časovjar kompletan i očisti se ovde sa svim onim njegovim kanalima i ostalo što se dole, onda ovamo dalje, ili kad sljedeći cilj je, recimo ugljedar. Ako ugljedar se zauzme kompletan i ovo se ovde poravna, onda ovamo više nema nikakvih potreba za dalje prodore. Znate, vrlo je tu teško. Ovo je, to je, Dnjepar ulazi u more. Tu su, to je, sad kad je najveća suša, tu su još uvek bare, tu su teški prolazi. Tu se ne mogu, videli ste šta su napravili ovi američki Abrams i ovi Leopardi, došli tamo, ovi ih potukli i završili posao sa njima. Posebno što voditi rat na ovom delu, znate, od drugog svjetskog rata, samo što su raniji oni bili mnogo pošteniji nego danas. Danas ne provete proći ratom i ovo ostalo po svetu. Napoleon je došao do Moskve, zapalio Moskvu, izgubio rat, vratio se nazad i nestao. Hitler je isto to uradio. Ovi pokušavaju da neko drugi dođe iz Rusije, da digne tu takozvanu tu ružičastu i kako je već zovu revoluciju, da bi oni nešto napravili. Inače, ovo je ovde deo, ovo pomeranje, ovo nadjačavanje. Znate kako je, kad neko vrši pritisak, vi uzmite jednu čašu u ruku, pa je držite 5 minuta, nije teška. Ali je držite pola sata, ona je sve teža. Ako je držite sat vremena, ruka vam pada dole. To se upravo dešava sad sa kompletnim... Jednostavno, ukrajinski vojnici se podignu i odu. Bez prodora, bez ničega, povlače se i odlaze. Tako da, ovo trenutna situacija, ova tri pravca prema Harkovu, ovde prema Dnjepropetrovskoj i ovamo dole prema Hercegovskom delu i ovamo gore, to bi bilo ono osnovno gde Rusi vrše najveće težište. Ali je interesantno kako uspevaju, zahvaljujući pre svega tim artiljerijskim pripremama napada. Te artiljerijske pripreme podrazumevaju avijacijsku pripremu, podrazumevaju raketnu pripremu, podrazumevaju artiljerijsku pripremu i kad to sve urade, jednostavno dolazi do prekopavanja. Po nekim podacima je izgleda su da se pojavilo naoružanje iz Severne Koreje, nemaju tačne podatke, koji ima domet protivoklopno naoružanje do 25 km koji tenkove garađa od gore, tu im je najslabiji oklop, jer su svi tenkovi zadnjih 80 godina pravljeni da ga ne možeš sigurno probiti s polja, odnosno od napred sa strane, ako, ali ovo je sad nešto napravljeno, vidjet ćemo da li taj podatak postoji, našao sam nešto da do 25 km, da ne moraju ni da vide cilj. Ti severnokorejski raketni sistemi, protivoklopni sistemi iz Severne Koreje, a vidjet ćemo šta će biti u daljem periodu. Vidjet ćemo, Ukrajina misli da će opštom nasilnom mobilizacijom rešiti svoj problem na frontu. Za pogled. Osim što ih nasilno mobilišu, oni su u jako lošim uslovima, bez hrane, bez vode, bolesti, čak i mučeni. U pogledu. Треба пиздити просто людей, гнати їх воювати, просто сказати, треба, що тобі випала честь захищати свою державу, що зараз в тебе є всі засоби, це вже не та армія, ми вже близькі до стандартів НАТО, а я вважаю, що де-інде і краще через наш досвід і так далі. У нас людське всюди ставлення до бійців. Gospodin Ivanović, videli smo prvo ovu opštu nasilnu mobilizaciju, onda smo i videli uslove u kojima su zapravo ukrajinski vojnici. Ova situacija na frontu je teška, teška i u van fronta. Prvo, tu ima mnogo ruskog jezičkog i etničkog stanovništva koje baš nema nameru da se bori protiv svog matičnog naroda. Sa druge strane, postoji veliki problem u ukrajinskom društvu, jer Ukrajina je veoma korumpirana država. Svet je korumpirana, zapadna civilizacija je korumpirana, ali Ukrajina je šampion u tome. Sada treba neko koji ima 20 godina da bude pokupljen na sred ulice bez neke ikakve pripreme, a znajući da njegovi vršnjaci žive u velikom luksuzu, čak da žive raskalašno.
kada pogledamo kakve su samo kuće poslanika u Ukrajinskoj radi, vi vidite da je to bogatstvo na nivou stvarno najbogatijih zapadnih poslovnih ljudi. Tako je, velika je nepravda, to hoću da vam kažem, i to dodatno, pored ovih razloga koje smo nabrojali, stvara jednu vrstu otpora u ukrajinskom društvu. S jedne strane, vi sada prikazujete nasilnu mobilizaciju, ali u isto vreme imamo i otpor tih ljudi koji pale vozila ovih službi koje nasilno mobilišu. Tako je, ta društva se bude unutar sebe, a ne pravda. Vi ste pomenuli tu razliku između mladih vojnika i dece njihovih zvaničnika i oligarha. Znaju naši gledalci snimak iz Italije sa jezera Como. Velike žurke na Como, da. Kako žive zapravo njihova deca. Oni se zapravo pravdaju time da u isto vreme dok su na žurci šalju velike količine para, navodno, u domovi. Ali to su ukrajinske pare. To su pokradene pare iz Ukrajine, to nisu pare ljudi koji su došli u Italiju i tamo napravili određeni biznis. Naprotiv. Pa videli smo da je u doba rata prethodni ministar odbrane Ukrajine za 6 ili 7 miliona evra na Azovnoj obali kupio kao svadbeni poklon ćerki vilu. I to se u Ukrajini nekako prihvatava, da je to postala i kultura. Negde bi to bilo u drugim krajevima sveta ne prihvatava. Pa kad Zelenski može u Izraelu da kupi vilu za roditelje... Pa, koliko sam ja video onaj novinar u Egiptu koji je pokazao da je na ime tašte Zelenskog kupljene dve vile u Šarm el-Šejku i ubijen, jer tako nađen je mrtav. To su podaci koje ukrajinsko društvo zna, tako da realno će otpor biti veći, ali sa druge strane ovakvi vojnici ne poboljšavaju stanje na frontu. To je prosto topovsko meso. To su tragične sudbine. Tako je. Na frontu se već koristi američko oružje, ali Rusima to nije nikakvo iskušenje. Da pogledamo ruski tank. I da vidimo Malka i dalje najbolje rusko oružje. Mašina называется Малка, атак 2.7М1. Коробка полуавтомат, два штурвала. Мне кажется, даже школьника можно научить. Это следить за техникой, обслуживать ее. Если что-то в ней, какие-то проблемы, сразу их очень быстро устранять. Также выезжать на место работы и полностью машину корректировать, как нужно наводчику для отработки цели. Ну, чем быстрее мы работаем, тем быстрее, ну, получается, пехоте проще. Мы, поскольку их тоже иногда прикрываем, укрепрайоны уничтожаем. И чем мы быстрее сработаем, тем тяжелее попасть по нам. Быстро выкатываемся, быстро работаем и быстро назад уезжаем. Ну, я с Новосибирской области, Купинский район, с деревни. Попал на СВО, когда это все началось, подписал контракт. Ну, я, получается, раньше служил, уволился, а как все началось, подписал контракт, и, ну, уже в артиллерии. И сразу же меня спросили, хочу ли я ехать, и я согласился и поехал сюда со всеми. Поначалу было страшно, а, ну, со временем привыкаешь уже. После первого обстрела как-то проще становится. Приходит понимание, как действовать, какие укрытия. Ну и сразу же привыкаешь смотреть на землю, в случае чего, куда можно упасть, если будет обстрел. Ну, дома ждет семья, мать, братья, сестры. Gospodine Španović, Rusi uporno uništavaju zapadno oružje. Ovo je nekako se čini rat dronovima. Da. Interesantno je to da kompletno to zapadno naoružanje koje dođe veoma savremeno, veoma precizno, veoma dobro urađeno, čak možemo reći i udobno za rukovanje. Ali je očigledno da to naoružanje nije pravljeno za ove terene. Primer, imate primjer Abramsa, koji je bio fenomenalan u napadu na Irak i po pustinji. On je tako i ofarban da liči na pesak i tako je teran. Kad je došao ovamo, nema ga nigde. Gde god su se pojavili, bili su vrlo brzo uništeni. Druga stvar, Leopardi su se isto tako pokazali. Znam iz iskustva, mi smo se recimo kao mladi oficiri vežbali da vozimo te tenkove i svašta nešto i onda vozili smo T-34, T-55 i vozili smo M-47 Patton američki tenk. To je kao limuzina i on ide i sve to, ali bum, stane. Znači šta je tu osnovna stvar?
Ovaj rat koji se sad sprovodi dronovima, ovaj rat je nešto o čemu će pisati istorija u budućnosti. Znate, konjica je svojevremeno bila udarna sila vojske, sve do trenutka dok se nije pojavio mitraljez. Kad se pojavio mitraljez, konjica je otišla u istoriju. Ovo je sad vrlo interesantna prilika, ne mogu još reći, znate, posle Hrista nema proroka, ali je činjenica da su dronovi mnogo toga napravili u odnosu prema tenkovima. Da su vrlo tenkovi osjetljivi jer ih napadaju od gore, a od gore je poklopac i tenk je tu najmanje. Sad su već Rusi izmislili nekakve predplatforme. I borba dronova, bojim se da na kraju će oklopne jedinice proći u borbi sa dronovima kao što su konjičke jedinice prošli sa mitraljezom. Znači, taj dron je, on može da nosi, dovoljno je i 5 kila eksploziva da ponese, to mogu sad da kupite, takav dron možete da kupite koji nosi 5 kilograma. A da ne pričamo o tome da su sad Rusi napravili nekakve dronove koji su vrlo efikasni, a prave ih od poliestera i prave ih od šperploče. I mogu da podignu do 20 kilograma eksploziva. To je već jako velika moć i može da se nanese velika šteta. I uopšte u svetu ratovanja dronovi su postali, njihova još jedina sad mana je brzina kretanja. Ali je sve ostalo, oni su nečujni, mogu da menjaju visinu, mogu da se navode putem telefonske kartice, da se osmatraju, da se prate. Tako da, o dronovima ćemo još mnogo toga vidjeti, mada su se prvo onom Azerbejdžan i Gornom Karabah pokazali fenomenalno. Očigledno sad na ovom ratištu, a da ne pričamo sad po Jerusalimu, odnosno po Palestini i ovom ratu, stalno spominju da će, Hamas kaže da će da oslobodi Jerusalim posle ovog napada i dronovi sad mogu da naprave toliku štetu, više nego bilo koji diverzanti, nego bilo šta drugo, jer kažem, vrlo su efikasni, relativno brzo se kreću, nečujni su i mogu lako da izbjegnu i radare i mogu da lako izbjegnu i osmatranje iz svemira, odnosno iz satelita. Tako da, proizvodnja dronova u svetu je eksplodirala, a proizvode se i najvažnije, jedan Patriot košta 1.000.000 evra, a jedan dron košta do 10.000 evra. I ne može se... To sam gospodina Drobnjaka htela da pitam. Rat dronovima, a dronovi nemaju cenu koju su imali, da kažem, oružje iz prošlosti po milione su koštali, na primjer. Pa mislim, ovo je najbolji odgovor koji je dao gospodin pukovnik, to je zaista tako, jer zna se koliko košta jedan savremeni tank, a koliko košta jedan dron. Prema tome, to je na nekakav način ekonomičnije ratovanje, ako se može reći, samo kada smo gledali položaje koji su zauzeti i tako dalje. Htio sam samo da kažem sljedeće na početku samome, da su prihvatili Ukrajinci, ili bolje rečeno njihov glavni ideolog, taj sa zapada ili taj kolektivni zapadni svet, ono nekako primirje koje je nuđeno od strane Rusije, pitanje je da li bi se i kad bi se Rusija vratila kući. A na ovakav način Rusija će se vratiti kući. Rusija će se vratiti tamo gdje je nastala. Kijevska Rusija. I prema tome, sigurno to se neće zaustaviti na ovim linijama dok se na nekakav način ne oslobodi sav taj svet koji je isključivo, ajde da kažemo, ruski svet, jer je Ukrajina jedna umjetna tvorevina, veštačka tvorevina, trebamo biti veoma realni, ali indoktrinacija je uradila to što je uradila. I ta indoktrinacija ne teče samo od 2014. godine i od kad su počeli aktivnije da se pripremaju. Ona teče već od ranije, tako da nije to nastalo ništa preko noći. Dakle, jednostavno rečeno, mislim da, jer i na kraju krajeva te jake fašističke snage od Azova pa dalje, koje su tamo stvorene, to nije stvoreno preko noći. I treba na nekakav način da se to zaista neutrališe, da se Rusija vrati
tamo gde je stvorena. Gospodin Ivanović, komandant specijalnih snaga Ahmad, general major Alaudinov, rekao je da će specijalna vojna operacija biti završena do kraja ove godine. Pa to je, da, ja ne mogu to da prognoziram još uvek, ne znamo šta je cilj. Ali možete da prokomentarišete to? Zato što ja mislim da će ta, ajde kažemo, specijalna vojna operacija ili rat, sad je to pitanje iz kog ugla gledamo, da prerastu rat većeg obima. Sigurno će Rusija osvojiti ovu teritoriju koja je kod vas šrafirana tamnim zelenom bojom, koja je manja od teritorije, recimo, Slovenije. Ali ključno pitanje nakon toga će biti šta dalje. Po ruskom shvatanju stvari... Ali može rat da se proširi da. Na Evropu, pošto da, da. Znamo da je... Neće se proširiti frontalni rat, ali ono što bi se moglo nazvati plodovi ovog rata će se proširiti na Evropu. Oni već postoje u ekonomiji. Oni već postoje u borbi za vrednosti, o čemu smo govorili kad smo pomenjali olimpijadu. Oni će na kraju postojati u nekom verovatno mini građanskom ili diverzantskom obliku. Ali Evropa ne može ostati netaknuta jer je Evropa trenutno ideolog ovog rata. Tako je. Kao vaza u Sjedinjenih Američkih Država. Mi je stalno ovde ovaj, na neki način izdvajamo kao neutralnog činioca. Ona je vazalni deo američke države. Izvinite. Koji delovi Evrope su najugroženiji? Najugroženiji? Najugroženiji će dugovačno biti oni gde će doći do velikog rata građanskog između ateiste i ovaj muhamedanaca, odnosno islama. To su homogeni delovi Francuske, autohtoni, gde imamo jako islamsko stanovništvo, Velike Britanije i tako dalje. Holandije. Možemo ih nabrojati, da, ma možemo ih nabrojati svuda, zapravo prosto da, nema teritorije u Evropi. Da. To je, Evropa ovim ratom kupuje praktično vreme do ovog njenog rata koji će biti rat u kome će sve ostale sile kojima je Evropa zagrčavala život praktično proksi finansirati taj rat. Nemojte sumnjati da će Iran onda podići ovaj svoje, da tako kažem, borce na evropskoj teritoriji, da će Kina to učiniti sa velikim kineskim zajednicama. To će biti trenutak velike osvete protiv evropske politike, koja je milenijumska politika, koja je u isto vreme ima i robovlasnički, i kolonijalni, ali i genocidni karakter. Genocidno mračno lice evropskog čoveka je konstanta njegove istorije. A da li mislite da će Poljska uzeti deo Ukrajine? Poljska, ako ima imalo političke pismenosti, će uzeti Voliniju i Galiciju, iako se tamo ljudi ne izjašnjavaju ni kao katolici, ni kao Poljaci. To je malo, da vam tako, u našoj javnosti pogrešno predstavljeno, ali Mađarska prvenstveno ima aspiracije da očuva svoju milionsku dijasporu u Rumuniji. To je njoj jako bitno, praktično to je pitanje opstanka Mađarske. Ne verujem, ovo je manji deo, ali je bitno prosto za mađarski ponos. U svakom slučaju, da se vratim na početak teme, onog momenta kada Rusija osvoji ove tamno zeleno švrafirane teritorije, a ide ka tome, ključno pitanje je šta sa ostatkom. Da li je to anti-Rusija ili ne? Rusija je bitni geopolitički položaj Ukrajine i vrednosti koje Ukrajina mora u tom momentu da poštuje, nego i ove teritorije. Zato nisam optimista da će se rat završiti na ovim granicama. Dragi gosti, hvala vam. Stigli smo do kraja naše emisije. Sutra u 10 časova nova emisija Aktuelnosti. Ostanite sa nama. Sada ćete pogledati šta Kukuškin govori o časovom jaru, o čemu ste vi govorili. Hvala vam i prijatno večer.